Spásen dom. Kakav dan. Ništa lepše od ove tišine u divnoj zelenoj šumi. Šta? Nije trebalo da ovo kažem. Bakšužirao sam. Čujem neko dolazi. Zar ne znaju da je čovjekov dom njegov zamak? Pa makar bio i u drvetu. Hej, momci, imate li dozvolu bilo kakve vrste? Imate li dozvolu da kampujete? Da vidim taj dokumentat. Kako sagradit ćete drvenu kolibu? Drvo? Uzet ćete moje drvo? Moj dom? Mora da se šalite. Ne šalite se. Mislite ozbiljno. Epo da znate da ste me razljutili. Čak razbestali. A to znači da ćete sa mnom imati mnogo, mnogo problema. Problema da znate. Možda bi trebalo da vas opomenem. Verujem da će vam ovo pomoći. Čak sam siguran u to. Nemojte da vam više vidim njuške. Možda ona dva bezobrazna ugljeza nisu razumela. Možda su zaboravili na moju opomenu. Ovo će im osvežiti pamćenje. Šta je sad? Šta se događa? Jer je ovo neki zemljotres ili su to opet oni napasnici? Ovoga puta su zaista preterali. Nekim ljudima je zaista teško objasniti. Nema šta, moram nešto da preduzmem. Vidim da se opasno trudite. Zaista ste uporni. Hoćete gore ili dole? Odlučite se! Možda su ovi napasnici spremni za razgovor. Možda. Hajde, Mišu. Skolili ste me sa svih strana. Strašno! Nemojte mi reći da mislite da mi lišite svega. I mog doma. Nećete me valjda ostaviti bez kućice. Neću imati gdje da se odmaram, gdje da podižem svoju porodicu. Imajte srca, momci. Nemojte me izbaciti na zimu, ni na vrućinu. Molim vas. Molim vas, dozvolite mi da ostanem. Molim vas. Moj dom bit će vaš dom. Bićemo uvek zajedno. Uživat ćemo. Šta kažete, momci? Važim? Krasno, krasno, divno, divno. Više nikada neću biti sam. Bićemo jedna porodica. Vi i ja. Vi i ja, o. Ne, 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 ne. O da, ovaj ruši sve. Ovaj ruši drveće u šumi. Čistite se odavde! Ja gradim nov put koji će da prolazi baš ovuda, tako da ste na smetnji. Put? Ovuda će ići put preko naše kuće. Kako već rekao, gubite se odavde! Mene ništa ne može da zaustavi. Evo mene, bio ti spreman ili ne? Prijatelji, naš dom je u opasnosti. I zato na oružje. Može i na noge. Čekajte ovdje, imam ideju. Kad ga čukram nekoliko puta, ovo drvo će pasti i postati gomila čačkalica. Ovo je zavrtanj koji drži celu mašineriju na okupu. Kad ga samo malo odvrnem, cijela ova krntja će se raspasti. Vu!
đavola, moj buldožer je postao gomila gvožđurije. I to nikakvog. Da li će me ovo sprečiti? Ha, da vidimo kako će uspeti da se izbore s ovom mašinerijom. Ovom! Đavola, ovde je puno dima, ništa ne vidim. Ali ni ovo me neće sprečiti. Vidim drvo tačno ispred sebe. Dovoljen je samo jedan mali potez da drvo bude gotovo. Da. Mora da se zaglavilo. Uključit ću punu snagu. Moram da priznam da su opet uspeli. Dobro, malo sam prenaglio. Izvinjavam se. Kako bi bilo da se nagodimo? Odlična ideja. Imam dobar plan. Daleko od toga da ne želim bolji saobraćaj, veruj. Baš vam hvala. Mora da se šalite. Očekujete da radim po ovom planu? Baš tako. Ili prihvati, ili odlazi odavde. Samo da znaš, ovo će unaprediti saobraćaj. Tako je, u pravu si. A pošto ovuda mora da ide put, dogovoreno, a? Izvinite, drugari, možda baš ovdje nije tako tiho kao u zelenoj šumici, ali baš smo spasli naš slatki dom.